se kratko, nema nić rasko. To je da uči da znanje svije, ali škole ni jedne bilo nije. Sato je ustao u ranu zoru i potekao u svetu koru. Tamo je u osami manastira učio staze ljubavi mira. Pusta je učena mudra učena glava svetice srpski sejni cala. Jednoga dana doveli otac i majka Svetome Savi svoje dete da ga blagoslovi i da mu da sreću. Dobar dan, Sveti Savo, nosi ovo dete, da mu daš sreće. Ja ću ga blagosloviti kao što je i Isus blagoslovio, ali možete mu vi dati sreću, samo vi njegovi roditelji. Kako? Tako što će ga, što ćete ga naučiti da bude dobar, da poštuje starije, da ne laže, da ne krade i da uči. Hvala. I tako je bio. Dete je postalo dobar čovjek i dolazili su sa svih strana, dovodili svoju decu Svetome Savi da ga blagoslovi. Od vrtića do vrtića su ta slatka mala pića. Od vrtića do vrtića su ta slatka mala pića. Svako voli, svako ište vrtić kao igralište, vrtić kao igralište.
jednog zelenog dana, onog zelenog leta, kada je bela rada odlučila da cveta, neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, za pola sna je tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo. Neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, sad pola sna je tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo. Pa igram se, lepo mi je u vrtiću. Šta ti čitaš? Čitam to Bambiju? Da. Je dobar Bambi? Da. On pomaže drugim životinjima, je tako? Da. Ko je to? Majmuni. Dobro, onda? Nilski konjevi. Lavovi, Snežani i sedam patuljaka. Da možeš da mi ispričaš o čemu se radi? Da. Da. Šta je bilo sa Snežanom? Veštica joj je dala jabuku i ona je pala na zemlju. Ko je spasio? Princ. Je neko još pomagao princu? Patuljci. I onda šta si na kraju, kako si završila priča? Zato što su princ i Snežana otišli u dvorac. Živjeli srećni do kraja života, jel? Da. Čime voliš da si? Na igračkama. Kojim? Autićima. Čitam sportsku. Čitaš? Sportsku knjigu. Kako je to knjiga, o čemu? O sportu. Kojem sportu? Ne znam baš. I, hoćeš nešto naučiti? Da, već idem. Gde? Ovdje u školi ću na spot. I šta voliš da gledaš na televizoru? Pa Bakuga, Sirene, Delkoru, Anđelinu, ponekad Papu Jančevu na kondu. Pletem. Šta pleteš? Ćebe za bebu. I kako se to pravi? Šta ti treba? Treba mi bunica, kartončić i igla od kontrolčića napravljena. Čekam da mi Daljina donete drugu bunicu. Hoćeš da staviš neku drugu boju? Da. Koju ćeš sad boju koristiti? Pa, koju, bilo koju. Tek si počela, jel? Da. Dobro. Pravim pokrivač. Da? Za utkice moje. Koje ćeš boje koristiti, jel znaš? Da. Koje? Sad sam koristila rozu, sad koristim plavu. I tako pravim. Ti se sviđa to što praviš? Da. Pravim isto čebe. Da. Slatko,
Dejan Aleksić spada u najmlađu generaciju stvaralaca koji se bave književnošću za decu i dobitnik je mnogih značajnih književnih nagrada, nagrade Politikinog zabavnika, zatim nagrade Neven na sajmu knjiga u Banja Luci Gomionica, zatim dvostruki je dobitnik nagrade Radio Beograda za najbolju priču za decu. Jednu je dobio 2004. godine, jednu 2007. godine i tu prvo za priču Upitnik, koja se nalazi u okviru zbirke priča Muzika traži uši. 2008. godine dobio je nagradu Zmajevih dečjih igara. Pored toga što piše zaista sjajnu poeziju i prozu za decu, autor je više pozorišnih komada. Zbirka priča Muzika traži uši jeste dakle knjiga koja se pre svega pamti po duhovitosti i dosetljivosti pripovedača. Osim što se sa radošću obraća čitaocima, on se vešto igra rečima i u pričama se ovom autoru vrlo često otme i po neki stih, što naravno nije nikako čudo s obzirom na to da je Dejan Aleksić pre svega izuzetno dobar pesnik. Događaji o kojima se u ovoj zbirci pripoveda naoko su vrlo dramatični. Zbog čega? U nekoj od priča jednogrba Kamila boluje od viška svraba, pa je zbog toga svrbe dve grbe. Ptičice na granama jedu ručak od reči, a dečak iz preistorijskog doba plače jer još uvek nije smišljena televizija. Dakle, kao što se danas slutiti iz ove priče, junaci Dejanovih priča nalaze se u veoma neobičnim situacijama i ove priče su vrlo duhovite, karakteristične po izuzetno dobrim primjerima verbalne i situacijske komike. One zaista pozivaju najmlađe čitaoce na igru i na uživanje u pričama. Jedan od junaka ove knjige, odnosno naslovne priče, svake večeri redovno pere uši kako muzika ne bi napustila ovaj svet. Inače, ove priče Dejana Aleksića prate izuzetno duhovite i pre svega lepe ilustracije mladog novosadskog ilustratora Dragana Bibina. Da bih vam naslikala samo jedan delić onoga sveta koji se skriva u ovoj knjizi, pročitat ću vam jedan odlomak iz priče Upitnik koja je nagrađena ove godine na konkursu Radio Beograda. Dakle, šta se dešava? Jedan upitnik je ostao bez posla i brine se šta će dalje, jer brine o svojim mnogobrojnim upitničićima. Evo, dok on luti traži posao, šta se dešava? Jednog dana, dok je potišteno šetao ulicom i nemo jadikovo nad svojom sudbinom besposličara, naiđe na neku devojčicu koja je držala tatu za ruku. I tada začu. A kad sam ja pre bila mnogo mala, jel ta moja manjost bila mnogo veća nego što sad imam ovu velikost, pa sam porasla do neke male većosti? To je to, pomisli upitnik i poskoči od sreće. To je pravi posao za mene. A one tri tačke što su stale iza pitanja smesta se ukloniše, jer to nikako nije bilo mesto za njih. To zna svako ko je pismen. Tako se presrećni upitnik zaposlio u ovom pitanju. I sve su prilike da će tu ostati do penzije. Sasvim je sigurno da ovo pitanje nikada neće dobiti odgovor i za kog bi se mogla zaposliti nekakva glupava tačka. Upitnik je imao dobru platu i mogao je u svojim upitničićima svašta da kupuje. Šta li im je to kupovao? Pitajte se, pitajte se. Ovaj svet, on de foto, on de foto.
kad se lijepo ponašaš, pohvaliće. Lijepu reč kažeš i onda te on zavoli. Šta se desi kad se kaže lijepa reč? Kako su ta gvozdena vrata? To se otvara. Aha, a gvozdena vrata? Šta znači gvozdena vrata? Kakva su gvozdena vrata? To su jaka vrata. To su jaka vrata. I onda lijepa reč može? Da se zamoli.